ću samo jednu stvar. Samo dođemo. Ljudi, ja iskreno mislim ono da... Da je baka prso s mozgom, lik. Pa dobro, evi ga, to je dobra analiza, buraz. Dobra analiza kada te neko nasere kurcem. Znači... Bukvalno uđe, znači ni ne poslušao moju pesmu, dislajkuje. Okej, okay, koga boli koja? Ali što bi ja poslušao pesmu Tebra kada sam pre pesma video ovo? Ovo je moj loš argument, jer ja sam video ovo. Goldi, vidi me zlatni automobil. Repujem u novoj garderobi. Uživam u tvojoj lepoti. Uvijek brosim neke dobre korice. U tvojoj knjizi glujem korice. Voliš kad za tebe... Evo, Tera, lik diže. Lik diže knjigu sa poda u autoperionici. I onda kaže, nije ni video pesmu, a dislajkovo je. Tera, video sam dovoljno, buraz. Ja mislim da smo svi vidjeli dovoljno. Da znamo koliko je sad. Korice, u tvojoj knjizi glujem korice. Voliš kad za tebe neko bori se. A ja se bojim da me koriste. Da, ima i ovo, brate. Vidi me. Ima i ovo je izašlo nešto njegovo, druge. Trio sam jedan mi... Ne, ovo. Meni treba jedan radnik da me potroši ko zlatnik. Ja to mogu da te pružim da te... Te bro, ali čuli sam svi, brate. Bukvalno lik i... pesma mu traje minut 40... Koliko? Nadam da je minut 40, sam sad malo prepustio. Minut 47, 4. Minut 43 mu traje pesma. Minut 40... Brody liked his own comment. Pa to je bro, što je dobar komentar. Znači, pesma mu traje... Čekaj, isključujem ovo mail, slučajno ne pokažem neke gole slike. Kako zove, minut 43 mu traje pesma, a jedan TikTok mu traje 13 sekundi, drugi TikTok mu traje 13 sekundi. Znači on je 26 sekundi svoje pesme već pustio prema što je izašla pesma, što je 25% od njegove pesme. 26 puta, bukvalno 24. pesme je čovjek već pustio. Dobre, isključio lajkovi, to sam rekao. Ja koliko god da sam hejta imao i koliko god da su me ljudi hejtovali, prozivali, ovo, nikada nisam... Kako je 15%? Ko je retar koji je napisao? Ižon, druže, ti si dečko retar. 1.43, to je 103 sekunde, podeljeno sa 26, jednako 3.96, znači 4, a to je 4 cela, znači... To je 25%. Tačno sam, malte ne sam, u minutu bo, zakružio sam na 25%. Znači, objasnio sam par stvari, vedete, objasnio sam par stvari. Ali, evo, slušajte ovo, slušajte sad, slušajte, znaš kad je neko ono delulu delulu, kad je neko u zabludi baš preozbiljno je, slušajte šta priča. 30% ljudi se nije svidala pesma, znači kad sam ja objavio 30.000 lajkova, 10.000 dislajkova, jebi. 30.000 lajkova, 10.000 dislajkova, 25%, ne 30%. Dečko ne zna ni matematiku, a lupa gluposti. Ćao ti, dečko! Dobro, nije se svidalo. Ono što ja znam, da ja na klipovima nikad nemam dislajkova i to mi je drago, razumeš, jer ja sam youtuber, a ne pevač, ali ja to probao sam se, tako da... Ali to ne možeš, znači, to je malo glupo. Kao, ti si youtuber, edituješ, ti si youtuber i izbaciš pesmu. I onda ako ti je dobra pesma, ti kažeš što mi je dobra pesma, izgrmeli smo, idemo goldenitovanci, uovovo. A kad ti je sranje pesma, kažeš, e, kao znaš, ja sam youtuber, nisam pevač, tako da kao, normalno je da izbacim lošu pesmu. Brate, nema tog izgovora, ja kad izbacim pesmu, ako je loša, ljudi kažu da je loša, a ne ono kao, e, znaš kao, youtuber je, može da bude loša pesma. Ne može da bude loša pesma. Ako izbaciš lošu pesmu, ona je loša. Ako izbaciš dobru pesmu, ona je dobra. Ako si godinito izbaciš pesmu, ona je sigurno loša. Pau, au, au. Znaš, ovo je napravio sam sebi edit, buraz. Bilo 39k lajkova i 28k dislajkova. Ma Tebra, slomili ga kompleksi, ja sam iskompleksiran, Tebra, njega su kompleksi ubili. Šta mi se, nisam iskompleksiran, ja sam u realan, nego ljudi ne mogu da prihvate istinu koju ja pričam. Ja pričam previše istine na live-ovima, to je rekao neko juče. Ne možeš da budeš streamer godine zato što previše pričaš stvari koje se ljudi ne sviđaju. To je istina. Gotivim te sada, lupio si glupost. Pa nisam, Tebra, zato što evo, ja sam Lea Stanković, ja izbacim pesmu. Lea Stanković, pesma.
I sad ono je youtuber, deo je pesma. E sve što je pesma? Lea Obsession. Vidio, on ima 58.000 lajkova i 12.000 dislajkova, pa nije isključila. Njih boli što su ti iskren. Ali ja sam takav prema svima i prema svojim drugarima i prema svojim... I prema ljudima koje negotivim, ja sam uvijek iskren, znači ja nikad ne fejkam, brate. Eden, znači čekaj, evo, pustimo Leinu pesmu. Hoću da mi kažeš mi amor, i da ja sam tvoja obsesion. Tika taka lupa korazon, plesala bih sad u ritmu tom. Ja gotivim Leu Stanković, Lea Stanković je gotivna devojka ovakvog, skroz okej, normalac. Ali ova pesma je sranje. I sad, ja sigurno neću vam kažem, e, znaš, pošto je youtuberka, ne bi to što je pesma sranje. Nije! Buraz, nemoj da izbacuješ pesme ako se plašiš da će ljudi da kažu da su sranje. I da ti izgovor bude, e, pa kao, znaš, ja sam youtuber. Od mene se očekuje da bude sranje pesma. Ajde, molim te. Da, retardirano je što je lik ušao, dislajkova nije ni pogledao i tako je podstaku ljudi još da dislajkuju. A da. Ali nije da nisam poslušao, nego sam čuo četvrtinu tvoje pesme koju si već izbacio na TikTok. I čuo sam da je loša pesma. I zato sam ono dislajkao jer sam znao. Pretpostavljao sam da je loša pesma i bio sam u pravu. Da je statak loša. Koga boli kurac. I sad ovdje imate, znači pažljivo uslušajte, imate ovdje baku praseta, napravimo paralelu. Baka prase, ovdje su vam Čoda i Guksan. Bakina reakcija sve vrijeme ono, znate on kad hejtuje nekog po ono demonskim glasom. Znači... Al tebra ovo kao, demonskim glasom, što je rekao Nuni kao, njemu se zbog kocke promenio glas, zvuči kao demon. Kakve su gluposti, tebra. To ono kao, e brate, nemam pojma šta da kažem, aj malo da lupam gluposti, tebra, da kažemo da je čovjek demon, brate, dok priča, what the fuck. I on sam koristi to što Nuni pričao, tebra, pokušao da skupi simpatije ljudi koji su me prozivali preko Nuni i Vanimi. Alo bre, pa gde su Nuni i Vanimi sada te brane, burez? Što Nuni sad ne kaže, bako, što prozivaš Goldenita? Što Nuni ne dođe i kaže sad, ej, ne smete da prozivate Simija, ti i Čoda, ne smete da prozivate ni Goldenita. Ali znate, bra, da je Goldenito NPC, da od njega nema preglede, da od njega nema vajde. Samo će da odbrani Simija, buraz. Evo, Goldenita, trpam, buraz, sad, što ga ne brani Nuni? Bukvalno kao, znaš, kao, samo vređa. I kao, ne bi ništa pohvalio, tipa da kaže kao, u jebote, Goldi vozi 1400 km da bi snimio spot. Kao što bi ja rekao da te pohvalim, što si vozio 1400 km da snimiš spot. Znači ti si seo u kola, otišao na drugu lokaciju i snimio si spot. Kako je to različito od toga što sam ja prešao 200 km da snimim spot na lokaciji? Samo si ti bio u fazonu da je to dobra lokacija za snimanje spota. Baš je cimanje da sedneš u kola da se odvezeš, brate, ludilo. Pa evo, ja se pocimao da idem u Budvu da snimam live u Budvi. Što ti nisi pohvalio moj live u Budvi, nego sereš da pričam demonskim glasom do kockam. Znaš ono, what the fuck. Potrudio se bar za spot. Razumete, znači. Što? Gde je tu poštovanje uzajamno? Ono očekuje da ga neko hvali i poštuje dok on ne hvali i ne poštuje suprotnu stranu. Ne razumem, koje su to gluposti? Kidera mala, no ne znaš što priča. Iscimo se dode na more. Da, bilo mu je teško baš burez da se okupa i da snimi spot. Baš se iscimo za spot. Spot je ludilo ono komplikovan bio, brate. Tri kadra. Devito prešao ceo set za spot pa nije fleksao. Da, tebra, lik obišao celu planetu više puta, burez. E, ja sam u Dubaju snimao spot. Što nije pohvalio da se iscimo spot? Znači samo je hejtalo? Ladno si demon burez. Da, igram muka žena. Da. Popravi mikrofon. Ej, nemojte sad da ja polomim mikrofon ko vam ime i da isprozivam moderatorku da je kurva. Dok su Čoda i Guksan i bukvalno je samo pljuvo. I dok su Čoda i Guksan sa druge strane, bili iz fazona. Pa zato što im je žao, tebra. Vide da si bolestan u glavu i da ti je sestra kurva i onda im je greote, razumeš da te još tovare, tebra. Meni nije žao, jer si Džukela malo bezobrazna, nevaspitana, koja je udarila malo ono, udarila par pregleda u glavu i, brate, prozivao si Mirimu, ono, bez razloga. Prema što ti ja ikada pomenuo sestru. Tako da. Nije pesma koju bih ja slušao, znači nije nešto što bih ja slušao u slobodno vreme, ali kao, eto, dečko se potrudio. Pa eto, vi malo napravite paralelu kakav je baka prase, a kakvi su njegovi drugovi u ovoj situaciji ispali. Eto, čisto malo razmislite. Pa, sažaljenje, tebra. Dobri su Guhi, Čoda su dobri ljudi. Oni kad vide da je neko bolestan i da nije sam svoj u glavi,
oni se sažale. Kao što kad vidiš, brate, prosjaka na ulici, ti mu daš nova, sažališ se, žao ti, hoćeš da mu pomogneš. Kad vidiš bolesnu osobu, ti ono, žao ti, hoćeš da pomogneš. Tako oni vide tebe. I upozvonuš, jadan mali, koliko retardiran, daj da mu pomognemo malo. Da mu kažemo koju lepu reč za pesmu. Da li ovo što sam rekao ima smisla? Tako da, 30% ljudi... Šta pričam? Uspjeh još nisam. Okej, okay, jedno stvar da kažem. Vidite, ovo je lep kadar. Znam da će vam ovo zvučati stvarno mega čudno. Da, ja ga šutiram u glavu. Ja vidim što je retardiran.